E, o, pozdrav, maca, pozdrav svima. Mislim... Pozdrav. A, pozdrav svim gledocima. Ajde, Bona, stala ste na TV, šta se pozdravljate, ljudi? Pa treba malo da ne zaboravim. E, čao. Da, ajde. Čao, bam ja. Evo, o, mislim, Anđela je kazala ovu anketu, mislim da sam ja tada izglasala tebe, zar ne? Nema veze, ko je za tebe, pusti anketu, ajde. Pa da, da, on osuđuje sve taj OnlyFans, ja imam OnlyFans, kako možemo to za ja novac, ali on ima tamo usred dnevnog programa seksa maloletno osobo, to ni OnlyFans ne bi podržao. Dobro, pa ne bi trebalo ništa. Ali ja svakako nisam lažni moralista, ja ne prodajem ovdje nikakav moral. Da. Možem se za bubrage, budi malo pristojnija. Što rekao, Janjoš, svi teže ka tim nekim moralnim stvarima, pogotovo na televiziji. Niko neće zastupati nemoralne stvari i težiti ka nemoralu, pogotovo na televiziji. Tako da je apsurdno bilo koji primjer navesti i pokušavati da kažem u nekom suprotnom smislu. Ja mislim da sam potpuno nemoralna. Podržavam kombinacije, podržavam trojke. Može aplauz za Sloveniju. Hvala Sanja, pa Mateja. Trojke. Pa to su društveno prihvatljive norme ponašanja i normalnosti, nešto što je stanje svesti, a moral ili nemoral je stanje savesti. Tako da uopšte moral ne može biti lažan. Moral zavisi od toga, znači ako je stanje savesti, od toga u kojim smo društvenim sredinama mi odrastali i kakve su nam se moralna načela nametala tokom celog života. Od ranog odrastanja do sazrevanja. A? Pa prema svemu, Mićo. Tako da nešto što je u Afganistanu, na primjer, moralno ovdje kod nas, nemoralno ovdje kod nas u Srbiji je moralno. Navedi primjer. Na primjer da imaš brak sa više osoba, je li tako? Da ti možeš da imaš više žena u Srbiji. To ti je religija. Religija se ne kosi sa moralom. Nemoj da pričaš nešto što ne znaš. Pa dobro, ovdje je gruja nemoralan jer je imao ljubavnicu. Navedi primjer za šta kažeš. A tamo ne bi bio nemoralan, bio bi moralan. Navedi primjer, nemoj da mešaš religije sa nekim drugim stvarima. Ovdje je nemoralno kada se ja razgolitim, a negdje je moralno... Shodno meso od razli, to je rekao. Razumete što pričam? Da su ljudi različiti, različite razlike. Da navedi primjer. Društveno prihvatljive norme ponašanja. Pa nije samo verski. U toj religiji su sve četiri žene zakonite, a ovdje ljubina druga žena predumite. Dobro, Mateja, hvala, Mateja, pa Rešić. Pričamo se, ne pričamo. Ne pričamo. Rekla sam da su društveno prihvatljive norme ponašanja, znači ovom se društvu. Dobre, ajmo. Evo ga gruja. Idi u Siriju. Ja svakam da je lažni moral nešto što se često pominje na televiziji u ovakvim formatima i nešto kad mi dođemo... Često se pominje ovdje u realiti u kojoj lažni moralista, ko nije. Ovdje si dao zadatak da se uđe u ulogu, možda čak i ne misleći tako neke stvari, moraš da uđeš u ulogu nekoga ko će da odbrani lažni moral i nekoga ko će taj isti da osudi. Ti meni sada kažeš, e, ajde, brani lažni moral, ja ću da kažem, pa ja sam za lažni moral iz razloga što normalno je došao sam na televiziju, možda sve i da sam svestan da ću neke greške da napravim, neću te greške uraditi jer sam svestan gde sam i svestan sam da ću pokazati neke loše postupke, ne želim to da uradim i ispašću bolje od onoga što možda jesam, ali želim da se predstavim bolje. Što je možda u redu jer sam svestan da sam na televiziji, u studiju, u emisiji koja traje 10 mjeseci. A ako mi kažeš uđi u ulogu... A ako mi kažeš uđi... Dobro priča! Ne, ali... Ne, ja pričam ali o tome da su... Ali čovjek kad bi morao da odbrani, ja bravo, pričam, dobar si primjer dao, bravo. Ja pričam ako o tome... Ako kao da odbraniš, tako se kao odbrani. Da. Ja pričam o tome... Kao? Pa ja sumnjam da on isto brani lažni moral. Nego kad bi morao... Ja pričam o tome da je svako od njih je promašio temu o tome što je pričao. Svi, ti si se sprdao, ok, ajde, jedino možda Den. Ja ne želim da branim lažni. Dobro, ali nisi ispoštovao zadatak da uđeš u ulogu. Nisam ispoštovao zato što neću da branim lažni moral, imam pravo da ga ne branim. A da si mi rekao uđi u ulogu ovih što osuđuju lažni moral. Čekajte ljudi, ako mogu da završim izlaganje,
Vanja, ako ne, boli me kurac za lažni moral. Iskreno vam kažem. Ja osuđivati lažni moral kad sam ja sam lažni moral. Dobro, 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 dobro. Hvala, Rešić. Rešić, pa Marko. Kome je do morala neki... Ti, ti. Kraljević, Marko, Kraljević. E, isto sam htjela, Mateja, kao ti da kažeš, ja sam lepo razumela, nisam znala da sam lepo razumela, ne da odbrani moral, nego da brane lažni moral i osuđuje lažni moral. Što se tiče osude, naravno, ovo ću da se rekao vezi. Pošto nisi završio? Mi kažu, sudi lažni moral, ti si došao ovdje da mi prodaješ lažni moral na televiziju, sram te bilo, napolju si još gori nego... Razumeš, tako se to radi. Da, jednostavno sam treba da kažem kako su oni što se... nisu ispoštovali zadatak. Dobro, ta raj, sad ljuta si, besta si, sačekaj. Ovaj, što se tiče osude, to sam malo pre, naravno, to je ono što je Aleks rekla. Pričala, dobro je, Deniz, pričala o pušioni, da me najviše nervira, aj sad ću se samo, ima to i žene i muškaraca naravno, ali samo vezala se za muškarce, da me najviše nervira kada osuđuju silikone, osuđuju, sve su kurve, ovakve su, onakve su imale ovoliko i neko partnera, a onda kad izađu odavde, onda prvo pravac na nju, na tu neku takvu. A što kad izađe odavde, ne nađe tu nevinu iz manastira, prefinu, predobru, pa da je odmah ženeš i odvedeš kod Keve, ali od toga, dobro, uslovno kažem, kao, ovaj, kažem one koji to osuđuju, a rade drugačije, Mihiću, mani me toga, samo se ubacaš da uskurac. Pa zašto misliš da to ovaj, tako uvek tako a, mora da bude, razumem? A, što se tiče odbrane lažnog morala, treba to da treba tako da pričate na televiziji da biste što veću podršku dobili i to ne pričam o onoj pravoj podršci koju određeni ljudi imaju, nego pričam o onim podrškama koji će da vas zaprate ako neko tamo napiše i kažeš sram te bilo kurvo. Tako da o toj podršci pričam, treba da pričate tako da... da ma morate prekine, zašto pričaš iz svog aspekta? Pričaš iz svog aspekta gledanja, ne možeš da pričaš, pričaš iz aspekta gledanja jedne žene. Vrlo prosto, pričaš iz aspekta gledanja jedne žene. Sve to ne možeš tako da pričaš. Pravo na te kurve i pravo na te silikone i pravo na te nadogređene kose i trepavice. Kao muškarci. Da li mi idemo pristim takvim djevojkama žena koje ti pričam? Zbog čega? Koji svi volite na svetu, idete silikone ovolike, tamo gde idete, ovdje televiziji da kažete sram vas bilo, ne treba da prosi kako, ne smete da imate silikone i svi da budemo nevini. Toliko od mene. Tako da treba, zato što ima tamo neka baba ili ne znam ko, ko će te zapati na Instagram i da kaže bravo Mihiću, tako treba ti si moralan čovek. Pričaš pogrešno. Tematika na kojoj ti težiš je kontra. Tematika o kojoj si ti pričao je pogrešna. Prijatelju od onoga što je Maca najavio kao debatu. Odnosno temu debate. Pogrešna. Samo minut, jedan. Hoćeš samo... Nisi razumeo gospodina šta ti je postavio kao pitanje. Mi muškarci. Mi muškarci. Ti prekidaš sve ljude kao mogu ja dobiti minut. Pre, ne izlazi iz minuti. Samo moment, molim vas. Prvo, ne možeš reći kako ti imaš njog, to je njen stav. Da, ali njen stav koji priča, priča sam nego čiji će stav pričati. Kao da je sigurna za nešto što priča, kao da je to tako. Ja ti kažem, to nije tako. Iz kog razloga? Stav koji se tvrdi, ti kažeš da je to tako. Jel, ja ti kažem ovako, mi koji... Sad čekaj, polako. Ubeđuješ ljude da misli ono što ti misliš. Polako, samo ti kažem, kako ti... Na primjer, ja mogu da misli da si idiot. Sad čekaj. Aleks misli da ti nisi idiot. Ne mora da znači da sam ja, ni da je ono u pravu. Ne mora da dolaziš da ne bežeš ljude da misli da je jako jasno. Ti si mene prekinuo na pola. Ti hoćeš da kažem, da mi idem, neću ostaviti zašto mi prekinuo. Pa nećeš da pričam. Ali ja hoću da pričam. Ne, veri mi do oči. Pored mene što ne mogu da pričam. Ajde vidim kako ću da pričam. Ajde vidim kako ću da pričam. Pa šta pa? Jer ja mogu kako da pričam. Mogu da pričam. 24-7. Mogu da genjam ovde. Pričaš to kao nešto što nema veze s vezom. Mi muškarci idemo takvim djevojkama kao što je Sanja. Ti nisi muškarci. Sa silikonima. Iz kog razloga? Što ti misliš? Idemo prvi njima. Ne. Idemo da bi iskoristili. Ali ne znaš što je ozbiljno, razumeš, to je velika razlika. Ne, ne znam razlika. Ali moram da pričam zato što nećeš da ti mikrofon... Bobita ti neće biti glasniji od mene, veri mi. Bobita ti neće biti glasniji od mene. Zato što si me prekinuo u izlaganju, sad ja tebe prekidam, a tražiš, sačekajte minut, sačekajte minut. Ono što pričaš... Naravno, nema veze s vezom. Tako je, tako je. Mi muškarci nešto radimo. Ne, ja nisam tebe uzela za... A šta ja radim? Molim te, pa ideš uz mene, hoću... Pa mogu ja te zaradim gdje hoću. A provociram. Pa ja se agresivno ne ponašam prema tebi. Ne provociram i ne ponašam se agresivno. Naravno, ja mogu da sam ti pored tebi. Ja ti nisam Ospakčić, aj molim te. Joho! Ja te volim, Maco, već provociram. Iskreno da ti kažem, ne možeš da budeš, ali aj sad, nema veze. Ovo, samo da ti kažem... Sve okej. Ospakčić, ovo je bila pohvala s tebe, nijotkuda. Nijotkuda, druža, lop. Mi svi znamo da se ti ložiš na njega.
Mi svi znamo da si ložiša, jega, mi pričamo neki... Da! Ne, ja se ložim na tebe! Nihiću, mačka mala! Ajde, molim te, srce, šta ti je, brate? Maca, ovo agresija, ovo nije agresija uopšte. Molim te, brate, ne osim iz obraza, ajde, molim te, pričamo, brate, neke stvari. Pričamo, ono što ti, maco, ono što ona priča, nema veze sa vezom. Marko! Apsolutno. Tako je. Rešnička, kao i uvek priča, mnogo priča, ništa ne kaže, nema pojma šta priča. Evo, ja ću reći otprilike kako jest. Pa replika... Ja ću reći otprilike kako jest, a to vam je ovako. Ja generalno, kao što Janjuš kaže, ja generalno ne zastupam lažni moral. Men se povraća generalno od lažnog morala. Ne volim ih, jer su za mene to ljigavi postupci. Ali... Šuti, bo ona! Ali, ja ga sad, na primjer, ako bi ga morao opravdavat, ja bi ga samo mogao opravdavati, evo došli smo tu, ako imalo volim sebe, a inače sam loš čovjek, imam loše postupke, bolje je radi mene da se ovdje šato predstavim da sam kao dobar, fin, pošten, da bi možda nekada negdje bolje prolazio. Normalno ću ga tako opravdati, onda mi je bolje da ne kažem zaista ono što mislim, jer sam u suštini možda nemoralan, ja ću se predstavati, tako, bit ću lažni zet, da bi sutra kod neke punice i kod nekog bogatog punca bolje prošao, gledam na svoje dupe. E jedino tako mogu da opravdam taj lažni moral. Ali, u konačnici, ja tako funkcioniram, pošto je meni to ljigavo. U konačnici? Tako je. Ne bi ni za kakvog punca, ni punice glumio nešto što nisam. Ja ću radi ovdje doći, pa makar na svoju štetu i biti iskreni, ne moralista, nego lažni moralista, pa ću reći da volim krzno, da volim silikone, da volim ovo, da volim ono, pravim iskrene pizdarije. A ovo pariš i pitu. I volim i pitu, naravno, volim ja i pitu. Ne, može jedan aplauz za ovo, ali voliš i pitu, da se ovo zapiše. Pa ne, čuti, ja sam mislila drugi kontekst. Drugi kontekst, rekla sam... Ovoj kući, Maco, šta se tiče lažnih moralista u ovoj kući? Ko je tebi najveći lažni moralista? Ja sam ga naveo onda i pogodio sam, to je bio gospodin dotični Ajdar Pašić, on je za mene bio, zašto? Zato što on vani predstavlja totalno sebe u nekom drugom svjetlu, totalno drugom džiru. On znači vani ne traži tu curu da je prvo upozna mladu, da je njeguje, da onda možda se on spava, da ima duge veze, da to ne znam ti nija šta podržava. Ne, vani smo čuli, potvrđeno da čovjek mijenja ko čarape. Jednu malo ovo, avantura vamo, ajmo sljedeća, dobra riba namo, silikoni vamo, splavovi namo. A ovdje dođe i totalno drugi džir ima. I govori kako treba, kako pravi momak treba da se ponaša. Pa što ti, momak dragi, se ne ponašaš vani tako u ta tri mjeseca kad nije zadruga? Što ti tamo onda ne radiš isto što radiš ovdje? To je za mene lažni moralista. Jedno pričaš, drugo radiš. To je definitivno tako. Ti bi meni bio puno meni. A sad ćemo reći, to je zarad naroda. Meni, ja bi tebe puno više cijenio kao što cijenim cara. Dođeš ovdje i stvarno ih izmijenjaš ko čarape. Budeš sobom, pa sobom. A stani, budi ono što jesi. Budi stani, ono što evo, jesi. Okay. Ja ti prije pružu ruku. Evo, stani. Bravo, majstor. Al kako? Samo malo. Stani. Ja bi rekao, a slušaj. Ja nisam završio pa ti. A neće sa mnom, nijedna. E, nemoj da se pravi sada pa toliko jadan. Pa evo, viš da me odbijaju šutire. Nemoj da se pravi sjadan. Ja bi ti prvi pružio ruku i da kažem, bravo, majstore, umeš, sposoban si, imaš šarma, voliš taj stil. Ja bi ti, e, onda bi te tek prvi poštivo. Ne volu me. A ne, ovdje ja dođem da glumim što kaže Mateo, što sam ja nekada prvi rekao, lažnog zeta. Najlakše nam je stav dobi kravatu i glumiti ono što nisu, da bili fini i da neka baka ili punca rekla, joj vidi što ovaj momak fin, joj vidi kako bi ovaj bio dobar za moju čerku. Neć, meni dobra, je ligavo, dobra, meni dobra. Je ligavo. Bolje ću da budem seljačina, ženska, roš, ne znam ja šta, jer to sam ja. Bravo. Iskreni nemoralista. Hvala bravo, lijepo. Aplauz za Marka. Hvala. Reci, Tara. Hvala što sam ovdje jer mi iz tuge prešlo besa, kad sam besna više mi radi mozak, kad sam tužna onda mi radi na depru. E, ovo iz depru sam mislila sam tu jer sam kurva, ne nisam kurva nego sam lažno moralisala. U suštini ja sam u Zadruzi 3, Janjuša lepo počeo svoje izlaganje spominjajući me indirektno, ja sam u Zadruzi 3... Ko te spomenuo indirektno? Svaki put kažeš da ljudi koji su generalno tebe osuđivali ispadno druže, isti slični. Druže, mene su osuđivali ceo 100, druže, jebali se u oko ribe kad su izašle napolje. Pa dobro, ali djevojke znam da smo... koje su mene ovdje osuđivale, druže, u oko se jebu. I sa oženjenim i sa neoženjenim. Razumijem, nego ja nisam imao šta da kažem. U oko. Ne mogu ja na delu, a o, i šta da ja kažem? Da, ne, niko ne
kaže kako se jedu. Da, pa to je isti. Izvini. Nekaj sad, daj, čekaj da zavrlo. A tebe nisam vidio iskreno. Ja znam šta pričam, druga. Znam ja. Nisam tebe, nisam uopšte ni spomenuo, veruj. Znam na što si mislio, čekaj. Ja pričam za drugu tri, kad sam ja znao ko se jebe, s kojim oženjem. Ali ne mogu da kažem zbog tih oženjenih. Dobro, čekaj. Zbog tih oženjenih. E pa njih ne mogu da kažem, njih ne mogu da spomenem. U suštini. E to te, da mi se to ubistvo kad te napada. Neka, neka. A znam da se jebe s oženjenima, ali ja ne mogu da spomenem tog oženjenog. Jel kapiraš ti to, druže? Koji je to pakao? U suštini. A, skapirala... Milice! Dani pre! U suštini. A, ja sam neko ko je u zadruzi.